Sata. Festival će i ovoga puta okupiti najveće regionalne muzičke zvezde. Neki od njih su jutro sa nama, zapravo deo od tih popularnih regionalnih zvezda. Sale Tropico, Aleksandar Cvetković, dobro jutro, dobro nam došlo. Dobro jutro svima, kraj malih ekrana, kako ste? Mi smo dobro, kako ste? Jako lepo. Radno. Prvi radni dan, ponedeljak. Dobro. Pa došao sam malo da bliži se Music Week Festival, pa sam došao, eto, još jednom da pozovem sve one koji vole vrh Srbije, Kopaonik, da budu deo Music Week Festivala. Mi nastupamo 17. marta, karte su u prodaju od prvog, mislim da ima samo još, eto, vrlo malo karata u prodaji. Hoću da kažem da nas čeka stvarno jedan super vikend. Najavili su nam i sneg, najavili su Kopaonik je u stvari inače poznat. Dakle, uslovi svi kako treba. Da, svi su uslovi kako treba. Kopaonik je stvarno planina na koju svi rado odemo i taj vikend je baš onako poseban i zbog nas i sutrada nastupa naša draga koleginica Ceca. Najavili su sneg, znači skijanje, partijanje, 17. mart, Tropico Band. A šta možemo doći? Šta mogu oni koji dođu na Kopaonik? Vidite, čak i zadatak, još uvijek se pamti prošlogodišnji nastup Željkovi, Severini, Martina Vrbos. Da. Pa da, eto, mislim, ove godine je drugačija konstelacija. Ove godine su naše dragi kolege Toni Cetinski, Aco Lukas 10. i 11. a Cece i mi smo 17. i 18. tako da očekujte super žurku. Mi volimo Kopaonik stvarno i volimo zato što su stvarno super žurke na Kopu. Je li to koncertni nastup ili koliko traju ti nastupi? Pa to su koncertni nastupi, to su ozbiljne bine i to je ozbiljna organizacija. Otprilike dva sata traju nastupi. Bez ikakve, nemate nikakvu pauzu, ništa, dva sata, pevate, jel da? Bez prestanka. Mislim da će biti DJ ispred nas, ali da sam upoznat sa tim delom, ali svakako dobar provod na Kopu 17. A gde na Kopaoniku tačno? Pa, gde je bilo i prošle godine. Ne znam baš tačno sada. To je stvar organizatora. To je stvar organizacije, da. Ti nam danas deliš dve karte za vaš nastup i dve karte za Cecmi. Tako je, tako je. Dakle, imamo po dve karte za Tropico Band 17. i 18. Dakle, javite se, znate dobar telefon, ako ne znate, ispisani sve vreme na ekranu. Koji je dalje plan kada je reč o nastupu? Pa evo, mi imamo nešto, spremili smo nešto svašta za našu publiku, što će uskoro da ugleda svetlost dana, tako je, jednu novu pesmu i evo upravo baš gledamo, mislim, na drugom delu monitora pesmu sa koncerta iz Arene koji je bio prošle godine 16. aprila, koji uskoro treba da se pojavi u DVD izdanju koji je završen, tako da eto, pripremamo to i pripremamo novu pesmu, ali o tome ćemo već sledeće nedelje kada ću da vam doći ponovo u goste. To je razlog, ali ono što moram da te pitam sada... Ovo puta smo pričali o Music Week Festivalu. Da, svi nekako vezuju tvoj band, prvenstveno tebe, za te neke žive pesme, pune energije, vesele. Međutim, vi vrlo dobro znate da iznenadite te kako sa kvalitetnom baladom. Hvala. Da li će tako biti i na narednom albumu? Pa bit će. I ovog puta smo se potrudili da idemo korak dalje. Jednostavno, uvek mi ostavimo nešto ono što je negde po čemu je Tropico prepoznatljiv. To što ja kažem onako, pet ćevapa je pet ćevapa, ovo ostalo može da bude vešanovec. Ali trudimo se da stvarno ostavimo to što je naše, a što se tiče nekih ostalih pesama, ovog puta smo, eto, mislim, vremena su takva da jednostavno nekako neki trendovi moraju da se isprate koji leže nama. Ako nešto ne bude u našem fazonu, onda mi to odmah stopiramo i nastavljamo dalje. Mislim da i ovog puta pravimo onako jedan stvarno dobar album za sve generacije. Pošto smo dobili potvrdu još sa prošlim albumom da dobili smo našu dragu decu, hoću da kažem, apropo tih živih pesama, a naravno, sa druge strane, imamo i pesme koje su za neke druge ljude, za odrasle osobe. Koliko je sada teško iz projekta u projekat, recimo iz albuma u album, ostati dosledan Tropico Band, sada si rekao, da, ostajemo, ali koliko je to izazov i teško za sve vas i za ekipu koja radi sa vama zajedno? Pa, evo, na ovom albumu smo malo proširili spisak saradnika. Moram da pomenem Marinu Tucaković koja je na ovom albumu sa isto par pesama. Tu su nam Dragan Brajović Braja,
Bojan Vasić, Jelena Trifunović. Ovog puta sam i ja uradio par pesama, to je par melodija za novi album. Tako da, stvarno ćemo se potruditi, to jest trudimo se i dalje da ostanemo inovativni, što se kaže. Jer svake godine, iz godine u godinu, ne možete da budete isti. Jer ako ste isti, onako što kaže Čola, ko ne želi da se menja, da ne nastavljam dalje. Tako da se trudimo da promenimo uvek nešto, uvek da odemo korak dalje. Album treba da ugleda svetlost dana negde u septembru mesecu. Za sada smo pripremili par pesama. Eto, uskoro nam izlazi ta nova pesma koja se zove Ako ti je do mene. Ujedno sa albumom, to je sa DVD izdanjem Arena, Tropico Arena 2016. A o daljim planovima ćemo već kada se... Ja moram samo nešto da te pitam, nisam planirao, to mi je sad nekako palo na pamet. Iskreno, ako možeš odgovori, nekako mi se čini da je u poslednjih nekoliko godina baš najezda tih bendova. Međutim, ja evo sada kada bi me neko pitao da nabrojim, pardon, mogu da se setim dva, tri, ali znam da je puna muzička scena. Svi se ozbiljno bave ovim poslom. Pa dobro, sad ti si fin, ja... Ne, ja ti ozbiljno govorim. Mislim da svi oni koji krenu da se bave tim poslom sad, da li su bendovi, da li su individualci, oni se ozbiljno bave tim i ozbiljno to mislim. Ali sam ti rekao da ja pamtim tri, verovatno i mnogi ljudi koji su publika svih tih bendova, svako pamti po dva, tri. Svakome treba vremena da se dokaže, jel tako? Kada smo mi smo nastali 2002. godine, prvo izdanje nam je bilo 2006. godine, a u stvari ono gde su nas ljudi zapazili, gde su počeli da nas pamte, što ti kažeš, pamtim 2-3, je neka 2010. godina. Znači, nama je trebao neki vremenski period da se izgradimo, verovatno prvo kao ličnosti, pa onda kao i muzički. Sad je skroman sad to. Ne, nastavimo dalje. Poenta priče je u stvari da svako ima prostora i svakome je dano da radi to što voli, šta misli da treba da uradi pametno sad. Da li će trebati da prođe neki duži vremenski period da to publika prihvati ili da ne prihvati i ostaje na tome. Neka bude i 150 bendova, možda ostane samo 3 benda. Ali nek se pamte 3. Možda ostane 3, a možda niko ostane 100. I za kraj, svi te gledamo svakog petka. Pinkovim zvezdicom. Imaš li već favorite svoje? Pa sad se onako nekako... Steže obrč. Sada smo u sedmom krugu takmičenja gde više ne možemo da gledamo kroz prste tako nekim takmičarima možda kojima smo gledali ranije. Ali sada je sve na nekom većem i višem nivou zato što su tu i igrači iz Dance Factory-a pa je mnogo lepo gledati sve ono. Sad je baš onako kompletna slika svega i deca se stvarno trude i daju svoj maksimum i više od toga što na naše zadovoljstvo moje i mojih kolega iz klupe. Neću te pitan kako se slažeš sa kolegama, vidi se. Sa svima se slažem, super, svi su stvarno predivni. Sergi i ja smo novi, da kažem, u ekipi, a Goca, Jelena i... A se su uklopili baš. Danas smo se prihvatile. Da, jesu. Treća godina, treća sezona. Deca su fenomenalne i eto, ostaje nam da očekujemo da vidimo ko će još da... ko će se izboriti do kraja. A sad mi da čujemo upravo... 4 minuta kvalitetne muzike koje smo pričali i još jednom kažemo 17. delimo dve karte za Tropico i za Cecu. Pozovite i karte su vaše. A mi slušamo za ovaj tvoj. Da, za ovaj tvoj. Hvala. Hvala vama. Gledaš me ko bez duše, dok snovi mi se ruše i znaš da ljubav je kraj. Umire sve u a ti ni sad ne gubiš sjaj. U tvome ledu gorim i mrzim što te volim, kako da pomirim se s tim. Sve bih na svetu dao da te još jednom zagrlim, al ne dam nikom ovu bol, jer to život moj, jer to je život moj. Ma sve dok mi je samo Bog, da zauvek sam tvoj, ja zauvek sam tvoj. A ne dam nikom ovu bol,
nas sve dok nije samo voda.